Verujem da pratite i da znate da je poslednjih dana u Beogradu indeks kvaliteta vazduha čak išao i do 180, što spada u onu ozbiljnu crvenu zonu. Ja ću vam ispričati kako sam ja to, pa možda po prvi put onako ozbiljnije, zaista osetila to zagađenje. Znate i sami, to ste i primetili i komentarisali, da sam nakon COVID infekcije kašljala. Međutim, u toku prošle nedelje taj kašalj se prilično smirio i skoro u potpunosti nestao. Ali pre neki dan izađem napolje i bez ikakvog razloga počinjem ponovo da kašljem. To je sad malo drugačiji neki suv, onako iritativan kašalj. I pošto u kući imam prečišćivač vazduha, u kući ne kašljem, kako dođem u kontakt sa spoljnim vazduhom, taj kašalj se bukvalno ne zaustavlja. I bit ću potpuno iskrena sa vama. Ja inače nemam osetljiva pluća, nekako uvek me je više ta činjenica u vezi sa zagađenjem brinula koliko to zagađenje može da naruši zdravlje u nekom dužem vremenskom periodu, ali nikada nisam imala neke trenutne konkretne smetnje. Međutim, sada nakon COVID-a sam shvatila u stvari sa čim se sve susreću i pacijenti koji su inače i plućni bolesnici. Posle COVID-a su vam sluzokože oštećene i taj zagađen vazduh onako iritira sve disajne puteve. I znate, ono kao što narodski kažu, ja sam se doslovno davila u kašlju. Prošle nedelje sam se tako osjećala kad god sam bila izvan kuće. U kući nisam imala probleme, zahvaljujući kompaniji Cepter i Therapier Ionu. I vi znate da je ovaj prečišćivač zvanično proglašen za najbolji na svetu. Therapier Ion je 3 puta izabran za najbolji prečišćivač vazduha na globalnom tržištu u istraživanju sprovedenom u Nemačkoj od strane nezavisnih eksperata. Sad vi možete da se pitate u čemu je ta njegova jedinstvenost i izuzetnost. Jedinstvenost i izuzetnost je upravo u ovih 5 filtera. Antistatičkom, ovaj sledeći je antibakterijski, HEPA filter, antialergijski, i filter sa aktivnim ugljem. Oni su zajedno sa generatorom negativnih iona savršeno uklopljeni u jedan jedinstveni šestostepeni sistem i upravo je taj jedinstveni sistem zaslužan što sa Therapier Ionom dišemo 99,9% čist vazduh. Mi smo već pričali koliko je zagađen vazduh poguban po naše zdravlje. Nije na odmet samo kratko da vas podsjetim da prema podacima Svetske zdravstvene organizacije 7 miliona ljudi godišnje umire od posledica zagađenja vazduha. Zagađivači iz vazduha, posebno one PM2,5 i PM10 čestice, se smatraju najodgovornijim za nastanak i pogoršanje plućnih, kardiovaskularnih i malignih bolesti. I često većina bude u zabludi da će se od zagađenog vazduha zaštiti kada uđe u zatvoren prostor. Nažalost, svi zagađivači s polja se nalaze i unutra, u prostorijama u kojima boravimo. Ovaj 99,9% čist vazduh koji nam obezbeđuje Therapier Ion jeste vazduh koji je pročišćen od svih zagađivača i od ovih PM2,5 i PM10 čestica. Pročišćen je od drugih toksičnih gasova kao što su ugljen monoksid i sumpor dioksid koji, i znate i sami, prodiru duboko u pluća, oštećuju organe za varenje, oštećuju krvne sudove. Pročišćen je od svih alergena, bakterija, gljivica i virusa. I zaista, ako želite da uradite nešto dobro za sebe i svoju porodicu, onda treba zdravo da mislite i da obezbedite i sebi i njima 99,9% čist vazduha.